I zdravo svima, ja sam Dule i dobrodošli u klip. Danas ćemo da pričamo nešto vezano za telefone. Pričat ćemo o novom modelu iz kompanije Sony, tačnije to je Xperia Z5 koji se skorije pojavio na tržištu. Tako da proći ćemo neke najvažnije specifikacije i jednostavno reći ću vam neko moje mišljenje o tom telefonu. Tako da možemo da krenemo. Znači, prvo što nam zapada za oko je izgled telefona. Što se tiče samog izgleda telefona, Xperia po meni ništa posebno nije promijenila, znači faktički kao da je Z3, znači možda su nešto promijenili, možda malo ivice izgledaju drugačije, nisam gledao uporedni test Z3 i Z5, tako da ne mogu ništa tačno da vam kažem, ali ovako na prvi pogled slično mi deluje, znači ne slično, nego isto mi deluje skoro kao Z3, tako da nema neke promjene drastične, ima sigurno neke manje promjene što se tiče u izgledu, ali nije drastično nešto. Možemo da krenemo, znači što se tiče samog ekrana, to je 5,2 inča, dalje znači Full HD su zadržali, 482 piksela po inču, što se tiče težine, težak je 154 grama, to nismo rekli, debljina 7,3 mm, ima nano SIM karticu, otporan je na vodu do 1,5 metara dubine, 30 minuta može da izdrži, zatim, dobro, to smo sve rekli, težina ok. Da vidimo dalje, znači operativni sistem Android 5.1.1 Lollipop, planirana nadogradnja na 6.0, što je super, chipset mu je Qualcommov Snapdragon 810 i ima procesor Octa-Core, jedan je Quad 1.5 Cortex A53, a drugi je Quad Core 2 GHz Cortex A57. Ima grafički čip Adreno 430 i ima, znači, prostor za micro SD karticu, slušajte sada dokoliko, do 200 GB. Do 200 GB, ja ovo nisam čuo na Androidu da jedan drugi Android uređaj, osim Xperia Z5, ima mogućnost da se toliko stavi micro SD, odnosno memorijska kartica. Tako da, to je po mom mišljenju odlično. Mada, u neku ruku to je mnogo, po meni 200 GB da stavite vi memorijsku karticu u Android, brate, pa ko da je računar, faktički. Mislim, ono, ja imam hard disku 160 GB, brate, ono, a ovdje može da se stavi micro SD, ona mala, znači od 200 GB, tako da to je po meni mnogo. Ne znam uopšte da li imate i da kupite 200 GB micro SD u Srbiji, ne verujem, jedino inostranstvo negdje da nađete to. Dalje, znači što se tiče interne memorije, ima 32 GB, što je ono standard za današnje telefone, 3 GB RAM-a, što je super. I, znači, zadnja kamera 23 megapiksela, odnosno rezolucija 5520x4140 piksela, ima autofokus, LED flash, touch fokus, detekcija lica, HDR, panorama i tako to. Što se tiče snimanja videa, znači 4K 30, Full HD 60, 720p 120, frame, prednja kamera je 5,1 megapiksela, što je po mom mišljenju super za selfije, i snim u Full HD, pretpostavljam da je 30 frame. Dobro, da vidimo što neke specifikacije, dobro, ima Wi-Fi, Wi-Fi Direct, dalje da vidimo, ima, ja mislim, Bluetooth, ima Bluetooth, ja mislim da je 4.1, tako nešto, 4.0, da vidimo da li piše ovdje baterija, micro USB 2.0, što se tiče baterije 2900 mAh, što je ono prihvatljivo, jel da, ono, nisu neke, nije neka namunjena rezolucija, i tako to, tako da, za ovaj telefon, po mom mišljenju, 2900 mAh, trebalo bi, znači, dosta da izdrži u radu ovaj telefon. Tako da ja mislim da smo sve rekli, da ima i TV izlaz, to isto nisam rekao, zaboravio sam da kažem. I to je to, znači što se tiče ovog telefona, po mom mišljenju, ono, da li ga preporučujem da ga kupite, da, ali sigurno će jedan od najvećih problema biti cena. I ja mislim da kod ovog modela da ne može da se baterija menja bez asistencije servisa, tu je jedna mana i cena, naravno. E sada, moja neka procena je ono da će biti sigurno oko 600-700 euro, obično svaka Xperia bude toliko u toj Z klasi. Tako da, eto, mislim da sam sve rekao i po mom mišljenju, ono, bit će isto pitanje da li je bolje od E6, da li je bolje od Note 4, Note 5. Jednostavno, ako vas to zanima, idite na neki sajt, evo, dajem primjer, mobilni shop, kucate, znači, jedan telefon, uporedite sa drugim i gledate specifikaciju na procesor i sve, da li je bolji od ovog telefona i jednostavno tako uporedite, tako i za svaki telefon. Tako da to je bilo to, po mom mišljenju, ovo je super telefon.
E sada nisam siguran da li je Full HD ekran, nešto su pričali da je 4K ekran, nisam siguran. Ako je 4K ekran, onda će verovatno više da troši baterije, je li veći ekran, veća rezolucija i više opterećuje samim tim procesor, samim tim što opterećuje više procesor, skida i više baterije i tako to, logično. Tako da, to bi bilo to, mislim da sam sve rekao i vidimo se.